I čao svima ljudi, danas igramo Warface, igramo tamo neku kinesku mapu. Nije kineska, nego srednji istok. Dobro, usred ne znam je. Ovo je treći put da snimamo zato što smo zasreli prethodno 2 klipa. Pazi, imaš lik iza tebe. Alo, iznad tebe je lik, tobe mačka. I sad Na isto. checkpoint! Dobro, čujem te! Pa što Brate, ne stani, šta se reaguješ? bereš kao debil, nek? Alo, što ne? Onda, ko će da skine ovu igricu, samo kucite na Steamu Warface, Warface, to je besplatno. Ne plaća se. Ej, neko me sleđa puca. Tako Ti da, priču sleđa, jer boli. Alo, lik vam tamo prolazi s te strane da gledate. čisto da vam kažem, ovo je veoma teško. Puno ima ovih specijalca koji nas ubijaju. A na normal igramo. Ne, igramo na hard. Da, na hard. Aha. Ne. Kako sam ga ubio. Izhilo sam. Šta je obe? Alo, Alo, bijem. Veljo, gdje si? Aha, evo, tu si. Evo, Pazi, prvo te ja na healam. ej, meni treba A help. znate koliko je teško na Insane kad ide? Ne, vidim Ja da sam ne mine. probao, taman krenemo, crknemo. Da, znam, on me tu ubio. A ja sam kriv što vi ne znate da igrate. Gdje je C4 A ovo? znaš koliko to teško, to mora da imaš tim na Skype da bi igrao. Pa, Evo sad imaš tim, samo iole pristojan tim ti treba. Samo da smo normalni. Da znaju da igraju. Ček, dođi da vam dam metku i stani s tebi. Ja uključujem C4. Ajde, Okej, refilajte municiju i Dođi jarku. Ninja. već su ajde refile me da te ne vidim. Nikom ne treba A ništa. gotovo sad, Alo! moram pucam. Alo, Niđo, vrati se. Šta, pa ti si tamo? A ja mogu ti podignem. Jo, spasao sam se. Srbistan. Aj, Srbistan. Ajde be, što ne mogu healam? Srbistan. Imaju li ti duš? Kaže, kako veše, za kolji... Ajde, kako veše no? Uhbi, posjet, Lele, pokradi i pozdrav. Alo be, vega lik, pa roknuti ga. Pa rokni ga, a ja gdje dižem ovo. mrtav si. A čime ja ga Lele. puparicom rok... Aha, Oživi ga. Oživi. A ga. čekaj, 5. koga je Kom vratio? treba armor, velju. Dođi ovdje. Kaže da se umori... Čuti be, ne pevaj u klipu, dobit ćemo kopšega. Hoće, Reži bre. To kad ja ovako divan glas kad pevam, neće prepoznaju ni da je pesma. Što jes. Pazi, heavy gunner, bacio sam u bombu. Ajde. Ho, digo sam. Ga digao. Kaže da se... Znao sam da će to neko da kaže. E, ovdje smo svi izginuli kod ovog mitraljeza. Pa sam ja kriv što Peca ne zna da igra. Stvarno, on jedini. Odslučiš Ja, nalu. treba ovog Sema ponovo da čuvamo. A da čuvamo se, mene tamo mislim da ga roka. A brate, ona kineska mapa zanimljivija. Ajde mi gona, alo be, ja ću da izginem sam, ne moram... Ja ću, meni ne treba niko da me ubije. Pa to, sam ću poginuti. A, ko to... Aha, to je ovaj, ovdje je peder koga rifle. A treba da uništimo Sema. A to si ti stole, to si ti, pa kaži da si mrtav. Pa to, brate, treba da ga roknem. A, umro se brzo, medic. Pa I Peca, meni ja ne medic. da letim. Ubijem. Uništili me, medic, brzo! Živ sam. Živi! Ja sam pao. Ljudi, opet sam umro, moram da se... Alo, tupa je pao, ja sam... Nemoj niko da se revive, Ja sam se Pet revive. se revive glupče, da. Ja ću da Ako ćemo spasim. 5. put da snimamo jedan... Spasit ću vas, nema... Ajde pređemo na Town of Salama. A spasit ću vas. Pređi puj to, ja posle mora idem da radim za majči. Ajde. Kaže da se... Peco, u 6 idemo. Aha, Gde idete bre? ne. Idemo A, idete pešaka do centra, ali da? kod tebe idemo. Ne, idemo kod tebe. A ljudi, spasit ću vas, nije gotovo. Ako da ti treba da spasiš gotove. Pa Peco pucaj ga bre. Ljudi, mogu s vama ako završim do majci bre. Možda, mi idemo u 6. Molim? Idemo u 6, kažem. Pa dobro, a koliko je sad sati? 5 U ide. 4. Idete napolju 6. 4, tek. 4, 5, ako nešto. A vidite napolju 6. 10 do 5. Idu pešaka do centra. Nije već u centru, živimo do vamo. Nađem neko mjesto. Ali bitno da ima pešački, neću po ulicu da idem ko budala. Ko Peca. Peco bre, baci mu bombu, uništi ga. Nemam, iskoristio sam. Žurio sam. Ubij demo mena. A Peca samo si se skuplja poene. Još ništa nije gotovo. Ajde, Ajde. nije ništa gotovo, dva dvojica te čekaj samo da džipiš tamo da te silu.
I dobro jednog. Pređipi brzo i Naskači gađi. Peco, naskači. Trči po bazuku. Shit! To Kraj, Peco, GG, VP. A opet ću da se rekao. Nemoj. Hoću, moram. Dobro, ajde, nemaš više. Odakle bre tebi toliki restruction coins? Pa imam bar. A to se dobije uvek na početku Čega na početku? igre. Ja Dobijaš se- po 15 survival points. Ja se 18. revival 2 puta i nemam više coinsa. Ja sam imao, brate... Ja o, dnevno dobijem 2. Peco Pa, bre idi po da. bazuku da uništiš Sema. A BSM je naš. Nije! Pa A! zašto imaš bazuke da ga ubiješ čoveče, to je njihov Sem. Peco uništi Dobro Sem. je, evo Glika Peco ide. što leži. On čovjek u crnu gore. Ajde bre, uništi Sema čoveče. Semafor. Peco, Sem, tu Sem, Ne. pukni ga. Viš da treba da ga uništiš. Dobro, vidim. Ako ništa onda si Ja uvijek. lepo kažem ništa nije Da. gotovo. Ja lepo kažem ništa nije gotovo. Ma Peco da ti ovaj nije rekao slepča, ti bi ne bi ga uništio. Ja bi tu stajao kod njega. I sad igrajte lajpovat. Pa ja igram vrlo profesionalno, to što vi ne znate da igrate. Brate, Ja nemojte što da vas se zaličite. spašavam. Ej, vi se krite se iza ovog čovječe. Ovi medici najviše da se kriju. Pa ja ću stekam, brate, ja onako ne. Leđa, demomen. Ja brate onako nemam čime da pucam. Zbogom ljudi mislim da ću dobro. Nismo Dođite mi kod 10. mene ako vam armor treba. To kill. Čekaj be, Mrtav sam. A bre, oživite ovog, oživi uživo, ovog. aha! Brate, kako se zove? Peco, sklepat ću Armor, te. armor. Peco, sad te spasio moj armor, bre. Znam. A ja sam dvojicu kako se trenutno Armor bre. A Brate, bre, nek se da ja ne dajem mogu ovom moj low kalinca. health, ja ne mogu da trčim za vama, mislim mogu i to i radim, ali... Dođite ovamo. Peco, ne prepucavaj se s njima. Brate, kaže da se... Peco, ne mrdaj. To si ti, Aha. ja mislio si pao. Hvala. Čekaj, treba neku metku. Meni Brate, jedino treba... sa pištoljem mogu da gađam. A bre, vi svi gubite armor, ja koliki sam grdne poene dobio za refillanje armora. Ja zato si zadnji. Mislim dole zadnji, ja sam bolje od njega, ja nisam ubio nijedno, a ne. Zadnji sam kad vas... Svima dajem armor, brate, umjesto da... A ti si mnogo dobar. Veliko duša. Uola boli. Ovaj baš ga cel... Lele, Spec Ops me gađa. Ako i ne, te i trebate gađa. E pa ja sam ga pogodio. Svaka ti da. Pogodija se. A ne mogu sa shotgunom ništa dobiti. Dođite ovamo da vam refillam armor. Ma beži be tamo. Veljo, dođi. Alo, vidite lika vi ovamo levo ili ga ne gledate? Ajde, padni. Koliko sranja ovaj shotgun. Na blizinu ne mogu pogodim, a ne na daljinu. Richmond, koji? Koliko je dobra ova puškica, brate? Liba, tu uspeli smo. Aj 551. Evo, da nije bilo mene ne biste ništa uspjeli. A Ma poslije nemoj, idemo- koliko sam vam armora refillao. Ja sam revivao sve, ja sam iskoristio mnogo onih revive coinsa, ali sam ipak uspio da vas spasim. Perform 4 batch reaction. Moramo butchers da performamo. Šta da radimo? A šta je to kad više ubiješ ovim sekiricom, ovom ne sekiricom, nožem? Ma bilon. Nožem bre. A be nožem? A be dobro be. Ja ne mogu skinem lika ovim. Dobro, A be- gdje se mi nalazimo? U Afriku? Ne, u Aziji. U Ameriku, Peco. Pa opet smo tamo kod Kinezi. Ne. Po tvoji rođaci pec. Andrijanini rođaci, bre. Pa da. Evo ovo. Pozdravljamo ovo je drugi deo Azije. Andrijanu, naš drugaj. Kinez. To. Nemojte, brate, ali ogovarate dok nije to. Izvinjavamo Ej, bre, se za... Heli, Treba izvi- se ogovara kad je tu. Izvinjavamo se za što smo se našalili na njen način zato što je Kinez. Lele, ubit će me. Nikakav problem, čekaj da uzmem ja bazuku. Šta treba gađam? Ovo ovdje... Aha, ovo ovdje. Ja obre, uzmite bazuku, ja ću da uzmem, beži. Ja ću, jebi. Ali ja ne znam šta treba gađam. Ja nešto umirem. Slučajno sam pecno lika bazuku. Jako kreten. Pomoć, medic. A gdje si bre? Gdje ste, ja vam armor? Ma, Ej, ubije bravo, me, Veljo. ubije me. Ajde bre, ne mogu te revivam, ladno. A evo ga. Veljo, ako poginem da znaš da sam te branio, jebe ga, žurio sam. To, Ubio sam sam kome je to sebe. spas? Medic. Ti si Brzo. kreten, tebe neću ni da revivam niks.
Aha, ti. Nije kreten, spasio je mene, dobro. Da, ja sam ubio sebe i... Daj bre, ne mogu da pogodim kape. Ja ne mogu da stignem da vas nahilam toliko koliko ovaj možda izgubi. Ne. Alo be Veljo, help. Ubijam ga. Kako me ubije bro, datle? Beži. Beži, veljo, aj vrati se nazad. Aaaaaa! To, mene. Brzo, medic, niču. Pet. Ajde bre, neće brate. Zakrpio sam. Zvoni mi fiks, ja u kurac. Brate, ne, Požuri još nisam 2 sekunde! Ubio me. Niđo. Brate, pa šta da mu radim? Da ga mazim. To, pogodak. Brate, ja mi smo... Kako si se izmako? Alo, dođite vamo kod mene po armor. Kako si ga pogodio lagano. A to si ti veljo, ja te healam brate, mnogo ti skida lik. A skida mi ovaj od Izabe. A da je rokni ga be tamo šta se zamajao. Lala, ali zvižde meci oko mene. Peco, jesi ti živ ili nisi? Znaš koliko sam metka izdođao? Alo be, Veljo, dođite se. Pogodio sam ga, mislim. Alo, kome je low health ne govori, ja ne umem da pretpostavljam. Alo bre, ljudi. A gdje je lik? Aaaa! Alo, help! Ne znam ko me udara uopšte. Alo be, čekajte vas supportam armorom. Evo ih bazuki gore. Ajme, a ne, eto. Gdje su bazuki? Evo ih gore na kamenču. A, na kamen. A šta mi treba uopšte da gađamo? Iš. Alo be, šta je ovo sranje? Pa to je ovaj helikopter gore što nas sve... A ja gađao, kak se zove ovo, tank. Ubi me, kako me je ubilo bre? E, pa stole, boli. To. Ne mogu da stignem. Aha, da, ovaj te, daj. Daj svim, jel treba nekom help? Meni. Na mojim grudima je samo meduza. Udahni sranje i nemoj da slušaš. Ubio me pred... To mačko samo, sad ću te ja spasiti. Ljudi, help, Ne vidim gdje ste ili vi. Veljo ste živ. Veljo, armor, držite, kom treba armor? Čekaj bez Meni stanja. HP i armor, bravo momci, idemo dalje. Ja sam armora dao više nego što cela vojska Srbije ima. Evo me ljudi, evo me. Znači dao si 2 armora. Zvao me Aleksa za domaći iz matematike. Ko da sam znao. Udahni sranje i nemoj da slušaš. Čuti Alo, be. help. Samo da pobegnem jako kupec. Gađi! Jao, koliko... Umro sam. Alo, Lipso je neko, ponavljam. Evo, Pa ja sam lips. Ubio sam. brate, nemam više healtha da te podignem. Bravo, ubio me lik. Ja imam, meni su puni healthi, brate, šta vi radite? Pa ja sam brate sad umro da sam healao drugo. Ja sve vreme sebi stavljam armor i tako preživljavam. I vama. Ti kad imaš to. Ja nemam ni za vas leba. tero da uzmete rajfu mene. Sad ću da ga oborim. Kako se uvek izmakne? Sad ću da Čekaj, ga stole pojim. nešto priča, ima čovjek 13 kilova. Jao, koliko mi fali da te prestigne misa. Poj. Fuj, kaže. A be, gde su bazuke? Na, Brate, ima klip da traje 200 godina. A nema veze. Dođi, Peco, da te ne ubiju, Peco. Će ga i setkamo. Sad ću ih bacim bombu gore, pazi. Op. Promači. Grenada, haj! treba mi HP i ovaj. Ja sam umro. Umbro. Umro davno. Pa i sad ovaj na liče. Peco, pusti ga to bori i Alo, ovaj... To. Peco, podigni me. Pogodio sam ga. Ne! Skidao mi se healthy, bombe. I Pa ne bi meni. baš rekao da si gubio. Umro sam, medic. Nije ti tu medic. Sad ću da ga oborim. Ali meni treba armor i to obavezno. Gdje si, Veljo? Veljo, brzo, Iza tebe. Gde si, pa dođi. U Kom tenku. treba? Ne, hvala. Brate, ali sam vas klepo sve ko... Abe. Iš. Čekaj, moram da ga oborim. 1-1, to.
Umro je naš medik. Alo, živi ga. Pa medik je umro, brate, kako ću da ga uživim kad sam ja već mrtav. A ti si mrtav. Kraj, ubio To, sam. Velja, to! To kraj. Dođi vam da te potkucam malo. Pade mi preko glave ovaj To deo. Velja. Bravo, Veljica. Bravo ti To ga. sam ga ja skinuo, brate. Tri puta mislim da sam ga pogodio. Ja sam ga 2 put pogodio. Jel ovo kraj mape? Da. Ajde Nije. da se... A ovo Nije desno još. likovi, desno likovi, desno likovi. Bomba! Bomba! Jau. Nemoj Ubijam. sad da crknem. Ubio sam te. Vraćajte lik, vraćajte lik. Dobro. Uđi tebe u avion, pusti ostale likove. Dođite, Alo, uđi u dođite. avion. Uđite u avion. Ljudi, bila ovo žestoka Avion. bitka. Hvala vam na saradnji. Sve sam izlečio, sve. Hvala vam na saradnji. Suradnji. Ali ovo kraj ili ima još? Nije mission brief. Kraj. Kraj! Kraj, pobjeda! Bobe. Ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ćao! Ćao, poj! Ćao.